Добар дан, Србија! Песня за вас. Свака твоја стаза има свог јунака. Ој крајино земљо, славнијех предака. Украјини љутој родила е мајка. Косовског јунака од Змијања рајка. Кад е Свети Лазар на Косово звао, на Мегдан е рајко одмах похитао. Ој крајино мајко, на свему ти хвала, што си ти јунаке за Косово